I se kaže Stefanović rukopis. Ne, dobre su to, to su dobre ovoga. A si, kome ćemo ako nema trogacija? Pa oni diju nad našim sigurnosti naše građane. I ovo. Glavobolje, sna, dobra što je glavobolje. Dobrovoljce je u redu. Hrvatska blagana je lakša za milijun kuna. Kako su to govorili, bez brige budu? Kako se isplati? Termine. Ah, termine. Nisam mogao pred 12, nema. Sad ćemo to, Mirela ima sve svoje. Vozimo, a to je jasno. Ja ti mogu još dajem. A sad, ako jednom pustiš, a drugom ne pustiš, mora ići u paketu. Dobro, to su saboru rješao. Rekao sam to Sanader, bez brige budi. Rekao sam. A znaš šta mi je on rekao? Znaš šta mi je rekao, bezobrazno? Kaže, dobro da vam nemate nikoga od medija da vas čuju što pričate. A ja kažem, ja bih volio da dođu mediji da vide što ste napravili. Razliku ste napravili među policajca, vojnika i vatrogasca. Dakle, može vas biti sram. To sam rekao, ako dajete jednim, onda dajte svima. Onda dajte svima. A kaže ona, šta vi pričate gluposti, kaže, mi moramo da uzimate ljude s ceste. Pa nego šta nego uzimamo ljude s ceste? Gdje ćete vi naći skolone vatrogasce? Ja ne pričam gluposti, ja njemu moram tuli koji predstavlja vatrogasnim zanima. Znači, ja sam totalno u medijima, mogu reći bez problema. Bez zajebanci. Koji što je bilo na odboru za nacionalnu sigurnost. Šta se mora odati? Ja bih volio da izađu, pa da vidimo što će reći 26.000 policajaca na to priču. Jer nisam za, nisam protiv toga, a onda dajte svima. Nema problema. Znaš, kad policajac čuje koji dobije 15 ili 20 tisuća kuna od premine, da ovaj dobije 150. Nije problem, nego kako će on složiti postrojbu? To je javna vatrogasna postrojba, ona organizira, pa čovjek izgubi jednu trećinu vatrogasnica u godinu i pol dana. A nije godinu, a prije izgubio, oni bi A dobro, ajde. Jel idu u policiju ljudi rovi? Pa dobro, ne, znaš ne, zato što su mali ljudi radi. Da. E, to je on rekao, to je Sanader rekao. A kako će naši vatrogasci raditi? Ja, kako će raditi ovaj koji suze ceste? Kako će on raditi? On tek za 5 godina može biti vatrogasci raditi. Dobro dok ima zdravstvo. Vi možete iz DVD-a nešto bar biti. Ali je dobro dok ima zdravstvo sposobnost. Pa sad nas nema puno, pa ne. A to se nama je ovo. Ovo je gospodin Džavog. Gospodin Heger je županijska. Dobro, jedan nek skaže šta je bilo. Spušten trak na 3 godine. Na 3 godine škole, bez ikakvih problema. Mora neko i vozilo održavati. Kako? Mora neko i vozilo održavati. Da, ali ti ga uzimaš da pišu, nosi, ne da vozilo održavati. Sad je u policiji, je sad takva situacija da možeš imati 60 godina, neće te pustiti u mirovinu. Nema šanse, nemaju s kim raditi. Znaš, do to dovodiš, do sudoste dovedeš. Sa 60 godina jako, jako teško. Pa ja razumijem, treba je zanavljati malo što... Slažem se. A znaš, nije dobro da se ono, u godinu dana izgubi ono... Mislim, ja to govorim kao gradonačelnik nekog političa. Meni je bitno da imamo vrhunsku opremljenu javnu vatrogasnu postrojbu. Šta, budemo se ti jako vremenika bilo? Ja sam učila okolo što mogla da ovdje, ali sam učila tigra. Znači, ne, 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 sorry, ispričam se, pomoći. Ne, znaš, ali kad imaš odgovornost kao čelnik tijela, onda ti nije sve jesno kad se tako nešto dogodi. Mislim, meni je drago zbog ljudi da su dobili te novce. S druge strane, meni je problem. Trebaš ti sad, a da ne govorim njemu, ajde, složi smjenu. Složi smjenu. A gledaj sad, sad će ti doći recimo jedna trećina novih ljudi. Dečki koji su godinu dana u sustavu. Dao Bog da su iz DVD-a, ali vrlo vjerojatno i neće biti iz DVD-a. Hajde pošalji ih njih 5, sa 2 stara neki su. Pa neki idu gasi nešto. Što je onako... Dejan, dovolj, da ga čekamo. Evo, Dejan. Evo, tu je Dejan. Evo, ćemo sad izmišljati. Kako se tak ne vidimo? Možda k nama malo?
ali malo bliže. Malo bliže, da, ja prvo... ali dobro, evo ja moram prvo pozdraviti. Mislim. Aha, to.